pozdrav svima i dobrodošli na kanal Ženskih kuta. Kao što sam rekla u prethodnom klipu, znači 2 klipa ću snimiti danas, ovo je drugi klip. Samo što ne znam kada će izaći od prvog klipa. Šta god, zbunjujući je za vas, ali za mene apsolutno logično. Da, šta sam htjela da vam pokažem? Nekoliko, odnosno 2 stvari koje su mi došle sa sajta CN Direct. Link tih stvari imate u opisu klipa. I ja želim da vam pokažem, znači, prvo što želim da vam kažem da je u pitanju, vidjet ćete sami, da je odeća u pitanju, znači, i, samo da se fokusiram, oh my god. Znači, jedna i druga stvar su odeća i ono što želim da vam kažem kao i svaki put jeste da uzimate mnogo veće brojeve ukoliko naručujete odeću, zato što, evo, prva stvar, ja sam ove stvari uzela kada su bila ona novogodišnja sniženja i ova košulja je, mislim, koštala $2, a trenutno je na sajt $9. Mogu vam reći da je jako, samo da odzoomiram se, da je prilično kvalitetna za Kineze, znači strukirana je onako košulja, naziv je kao malo ono duže, vidite već, i ono ima ovde kao dugmiće, kao i bilo koja ova košulja. I nije ono klasičan, običan materijal, nego je, ne znam koliko vidite, znači onako je kao mekano nekako, nemam pojma, u isto vreme je debelo i mekano, ali ono što moram da vam pokažem jeste da sam ja naručila XL. Zašto? Zato što su opet u pitanju Kinezi i ono, trebalo bi da se opere, kasnije na kraju klipa vidjet ćete kako mi stoji. Znači, koštala je $2, sada košta oko 9. Što se mene lično tiče, košulje u gradu kada sam tražila, sve su bile tipa oko 1000-1500 dinara. Tako da u suštini to je tu negde. Najviše se isplati na popustima da kupujete, tipa sada će biti dan zaljubljenih, pa će sigurno biti mnogo popusta za dan zaljubljenih. Ali u svakom slučaju mislim da je mnogo dobra košulja. Mogu reći da je čak i za te pare ono okej. Tako da ono, baš je simpatična, nije ima onako, ne znam, ne mogu da vam opišem, ono čak je lepo iskrojeno, onako nekako, na to ono obično kod Kineza, ono 100.000 stvari, ono kada kupite nešto, pa ili ovde konac sviri, ili ovde je preskočeno, ili ovde ovo, ili ovde ono. Ja često kupujem kod Kineza zato što smatram da je bacanje novca za markiranu robu zapravo bacanje novca, znači to da li ćete kupiti markirano ili ne, okej, ovo sigurno možda ima neki kvalitet, ali smatram da je mnogo bolje da kupim 2-3 stvari, da ih menjam, nego da kupim samo jednu stvar, jer će ta jedna stvar trajati isto koliko te 2-3, zato što te 2-3 neću nositi toliko često, tako da to u suštini dođe isto, ali opet ovako imam 2-3 stvari koje ću menjati. Sljedeća stvar koju želim da vam pokažem jeste jakna, znači nikad u životu preko ovih sajtova nisam naručila jaknu, naručivala sam mnogo stvari. I ovdje sam sad kao bila u fazonu, ajde naručim jaknu. Vidjela sam ovu jaknu na slici, bit će vam slika ovdje. I rekao, okej, neće to baš biti tako kao na slici, ali kao zašto da ne probam. Svidjelo mi se to što ima krzno. Materijal ovaj spoljašnji je onako, ja slobodno mogu reći kao oni kreveti, znate, onako kao kada pređete ovako, rukom ono ostane tako, kada pređete ovako, ono tako, tako i ovo. Doduše samo je malo onako, kako da kažem, spljeskanije, kao neka koža lažna, ona kao izvrnuta koža, ne znam kako da vam objasnim uopšte. U svakom slučaju kada uđete, naravno link imate u opisu, kada uđete dole na link vidjet ćete koji je materijal. Ovdje na krajevima imamo ovako kao 2 kaišića koja završiti prilično lepo izgleda. Znači čak i krzno ovo je totalno ono sasvim lepo. Ja sam bila u fazonu kao i Kinezi su počeli da prave lepe stvari, ono, zato što naravno i ovo mi je XL, znači jednostavno ako budete uzimali bilo što sa ovih sajtova, obavezno uzimajte, ja inače nosim između M i L, znači nekada mi je M taman, nekada mi je L taman, tako da ono, ali sa ovih sajtova uvek uzimam XL, tako da ono, sad sam još htjela da kažem jedino što mi je možda suvišno ovde, znači preklapa se ovako, i ovako se, znači, kopča se sa strane, nema džepove, ovo su lažni džepovi, a ono što mi je suvišno jeste to što je kaiš dole. Znači vidite ovaj kaišić, on je dole i to mi je bilo totalno onako,
ne znam, navikla sam da bude na struku i onda mnogo lepše žensko tijelo izgleda kada je zaista kaješ na struku. U svakom slučaju, jakna je, znači, nije ona toliko debela, nego ima to krzno i ovaj materijal s polja, jer ne mogu da vam opišem koliko je topla. Znači, neverovatno je koliko je topla. S tim imate i ovde kajševe, ovako se nosi, znači ovako, ali ako vam je baš puno hladno, podignete je i zavežete ovim kajševima. Nije estetski nešto, bog zna koliko lepo, ali je ono prilično toplo, jer ipak je ovo kao neka vuna, nešto. Znači ne mogu da vam opišem, ovo je možda kao neki, nije kao tepih, kao neko ćebe onako, ne znam, znači jednostavno je ono neka lažna vuna, nešto tako, pošto ono drugačije od prave vune svakako, ali brate Kinezi, jako lepo stoji i neverovatno je da košta $16, znači neverovatno je ono, tako da ovo ukupno, ova dva, su zajedno sa dostavom su koštala $35. Tako da ono, šta da vam kažem, ukoliko vas interesuju ove stvari, ali i drugi imate link u opisu. Što se mene lično tiče, ja sam ovom jaknom prezadovoljna, zato što se nisam zaista nadala da će, očekivala sam da će imati mnogo failova na jakni, međutim nisam naišla ni na jedan, osim taj dizajnerski deo, izvinite, nekad zamucam. Dizajnerski deo koji je ono više estetski, znači to dole, ali ovako u svakom slučaju da, jedino s džepovi, to je mana što nema džepove, ali u suštini u posljednje vreme nosim stalno neku torbu, tako da džepove ono ni ne koristim. Tako da eto ljudi, hvala vam na gledanju, sada na kraju samog klipa ćete vidjeti kako meni stoji i košulja i ova jakna. Nadam se da vam se dopada ovaj video i vaše ideje za neke druge klipove slobodno pišite u komentarima. Ja ću se potruditi da na vaše pitanje uvek odgovorim i to bi bilo to. Hvala vam na gledanju još jednom i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye!